Ovo se napravi, ovo vam je za vježbu. Malo vježbu, vidi. Da. Vidi. To je za vježbanje. I to sam napravio. Ovo napravi, vidi. Tokom posjeti Čeliću i predivnu muzeju starina koji broji više od 1000 eksponata vlasnika Ilije Filipovića, kroz razgovor smo shvatili da je ovaj zaljubljenik u starine veoma svestran. Osim što je u veoma kratkom vremenu uspio da otvori vlastiti privatni muzej starina u Drijemči, Ilija ima i mnogo hobija kojima ispunjava svoje slobodno vrijeme. Ako se kuća pravi u nas, odmah leti se naštine, nosiš kavu, rakiju, peškir, bilo šta ili novca, u nja toga nema. Kad sam ja u njih preko puta obnavljala se kuću, u mene žena nije bila tada, ne bila u Austriji, i ja došao, vidim ja tamo radi kuću, još tu, kavu, donac kavu, kuću cigara, liter rakija, tamo. Oni majstri pogledaš, ovaj kaj čovjek nije odavde. Odmah moći ovaj čutnije da ona viče drugi, kako znam, nije sigurno. Hajde, kaže Karna, Boga to da, rekao, sam rekao da nije. Upoznajte Iliju Filipovića i svakako, ukoliko budete u prolazu kroz Čelić, svratite u Drijemču u muzej starina, kroz koji će vas ovaj vlasnik radost provesti. Ja sam penziju zaradio u Austriji. Ja sam radio punije 30 godina, odšao 76. i 79. radio u Bukinjima u rudniku. Iz rudnika odem direktno, odem u Beč, u Austriju, tamo. Tamo sam punije 30 godina. 17 godina sam bio magacinijer. Tam sam naučio svašta rad. I varioć, i električar, i sve, i sobarca sam čak bio. I sobarca? I konobar sam bio. Ma nema šta nisam bio. I čistio WC, i sve, ništa mi nije bilo mrsko. Tako sam imao šefa da me je zavolio. Kad god sam trebao da ostanem, ja ostanem, naučio sam, a moj zanat, profesija je armirač i betonirač. Tu imam struku završenu tu. A samo 4 razreda osnovne škole imam, to se zvala osnovna škola. Samo 4 razreda, pa mi viče, hajde, kaže, što ne polažeš, kaže, zakola. Što ću ja polagat, rekao, ja nemam škole, ne treba škola, kad treba samo učiti. Ja položim i to i kupio kola. Od 72. imam kola, do dan danas imam kola. Hvala dragom Bogu da ja nikad nisam napravio ništa. A da vam kažem, za godinu dana sam ja došao 47 puta. Iz Austrije, živio sam u Odžaku 18 godina. Ova mi je supruga iz Odžaka, druga. Prva mi je supruga bila od Gornje Tuzle, Tetima. Ona je umrla 94. i oženim ovu ženu i kod nje sam tamo napravio kuću i 8 godina tam živio. Međutim, naš kako je, nije to naš narod. Je narod i ko narod, ali ima mentalitet naroda i sve razlika što se tiče Tuzli i do Brčkoga. Mi smo sasvim drugačiji narod. Oni više vole, sami su svoji, bogati, jesu, nema. Ne vole se družiti, ne vole ovo. Evo, samo jedan primjer, recimo, ako se kuća pravi u nas, odmah leti se naštine, nosiš kavu, rakiju, peškir, bilo šta ili novca, u nja toga nema. Kad sam ja u njih preko puta obnavljala se kuća, u mene žena nije bila tada, ne bila u Austriji, i ja došao, vidim ja tamo radi kuću, još tu, kavu. Donac kavi, kuću cigara, liter rakija, tako. Oni majstri pogledaš, ovaj kaj čovjek nije odavde. Odmah moći, ovaj čovjek nije odavde. Ona viče drugi, kako znam, nije sigurno. Hajde, kaže Karna, Boga to da, rekao, to zna. Sam rekao da nije, kaže. Drugčiji smo mi hoćemo i pomoć, hoćemo sve, taki smo odranjeni, vjerovato. Bez obzira koja nacija, u nas je bilo to zajednički, Bože moj, a te. Dobar dan, kako ste vi? Dobar dan. Rato svoje što je napravilo, to je nam je. Da nije, dokle bi dogurali. Evo nas, sad potrefio epidemija i to, eto. Da li onako jedva čekate, s obzirom da ste veoma društveni, jedva čekate da to ponovo krene? Ma ja jedva čekam da meni neko dođe. Da. Ne mora on meni ništa dati, ja ne tražim milostinju. Ja Ma sam vi čovjek, želite da pričate, ja, da. Čovjek, ja sam malo prije vama kazao, ne mare čovjek biti bez para, normalno da treba i nam para svima. Ali meni osobno, kažem, mojoj ženi, našoj kući nije potrebno. Mi dajemo i davali i uvijek dajemo. Ja ako kupim neki materijal,
a ne moram biti da mu ne dadem bar 5 maraka, evo te ako mi doveze ili ako mi utovari, taki smo. Dajemo, ja kažem blago onom ko daje, teško onom ko traži. To mogu kazati. A nekako smo se sastali, ja i supruga, tako, ne znam, eto, Griota je sada u onaj u zemljištu, kaže ja, ali da smo bili prije, dokle bi dogurali, ko znao. Sliči se, jeli, dosta? Ja. Da. Ilija, ili imate djeci? Imam ovoga sina tu, i ovo mi je bila unuka, što je došla da, iz Njemačke, iz Švicarske. I imam jednu čerku tamo, gore u Brčinama, imam jednu čerku u Labinu tamo. A ovako, da li svaki dan baš uđete u ovu vašu prostoriju? Svaki dan, ne bi ja mogao biti da ne dođem tude, ali kad god dođem uvijek zamislim se, pa joj Ilija si mogao ti na nije, pa ne samo da je unut, pa vidite okolo. Da, sve tamo. Je puno, sve je puno. Pa onda izmislim, evo ove kućice, ovo sam ja napravio prije mjesec dana, evo i uzveo vodu. Da. Evo, vodu sam izveo da ima puti. Vidjeli smo, veoma zanimljivo, imate čak oslikan kamen unutra. Ja. Jer ovo je meni zanimljivo i kad mi dođe gosti, otvori se, on je sad pućana voda. Ima se napit vode i posjedi, vidiš, i ovo sam. Hoću pločice, ma neću, vidi, onake uđe, ma ne valja, daj, napravi nešto da bude. Ja volim taj rad, volim rad, to je nemoguće. Ja ne mogu biti bez rada. To. I ova sve imitacija crijepa, to sam ja sve ispod živo pravio, vidiš. Provedem samo da prođete dole ispod kuće, da vidite vi dole ljepote. Može, to samo... može, ajmo. Ajmo ako ćete. Ovu crkvu preko noći izmislio, Pinić rekao napravit ću na crkvu. Šta ti je Ilija rekao? I nju sam napravio za dva dana. A vi suprug baza iznenadite ja, s vašim idejama. Ja sam nju iznenađivo stalno, ona ode u banj. Ja moram nešto iznenaditi, bo. Obraduje li se? Ha? Obraduje se. Obraduje se, ali vidite, sad me zaklinje, nemoj me iznenađivati. Nemoj, molim, badite jel kao. Dosta je. Ovakvu sam vikendicu iznenadio i ona ošla u banju i ja napravio vikendicu. A sve crto pravi. Kaže šta to, ma rekao mi čovjek da mu nacrta neku vikendicu, da ovo ono, znaš, je. Vidiš. Veoma zanimljivo. I pogledaj. Je li ovo sve ostalo ovo vaš? Ovo sam napravio da moraš i ljeti ovako legniš, mogu ne to. Ovo sam napravio, vidiš. Ovo vam je za vježba. Malo vježbu, vidiš. Da. Vidiš. To je za vježbanje. I to sam napravio. Je li ovo ovamo bazin? Evo, ovo je bazin, vidi gdje se grije voda, gore. Pumpa vuče i grije vodu i sada voda kroz ove cijelje. One su bušne, to sipa ko kiša. Vrela voda. Me ne treba more, nije mi interesantno. To ste sami izumili, sve. Pretpostavljam. Sve sam. Ali kada ste ga posljednji put koristili? Pa nisam je ove godine nisam koristio ove godine. Fontanu napravio isto. Ovo napravi, vidi, ovo je za vježbe, vidi. Isto za vježbe. Gledaj, ovo je za malo, za kiču. Da. Ovo ti, i ovo isto. Ovo je za mišiće, vidi. ovo je plastenjak. Tačno za tri familije mora da bude. Vidi paprika i sada, gledaj to. Ovo stvarno ima. Duš, specijalno ovdje se parafan stavi i ovdje baci dušek i uživa. Evo kud je voda kad je bila poplava. Ovdje je voda i potkopala ovo i to je sve odnešeno. I ovo je sve novo napravljeno. Ovo je sve napravljeno novo. Evo vidiš. To sam ja sve pravio dobro sa radnicima, ali moja ideja. Vidiš rijeke. Ima riba, ne vidi se, ne vidi se, ima i tude, ima dva komada da se najediš, sad su uočile potoče. Šta radite u slobodno vrijeme, a ukoliko vam ostane slobodno vremena? Nemam slobodno vremena. Pretpostavila sam da nemate. Nemam sam lovac, idem u lov. A i to? Ima i sad su me prema crkvi primili.
tamo i tamo se i tamo nešto, imate neke obaveze, jel' da? Se nešto neke obaveze, uvijek moram neki raspored napraviti, eto. Da bi sve stigli. Ja. Znači, vaši dani su ispunjeni iako ste vi u penziji. Sve ja moram imati, zato kad ste vi zvali moram... Da, vi ste nama termin. I potporni zid, vidiš gdje je dole. Da. 80 dužnih metara ja sam lično sam, nije mi opština dala ništa, 71.500 maraka. Da vas više ne bi poplavljalo, jel tako? Ja, i sad je sigurno s Božjom pomoći, ja sam to napravio. Bude sigurno, par se sam da ne uđe. Prošle godine rekao, ženi, gdje našto ti napravim, šta, gdje napravim, posadim, rekao, jagode, posadiš luk, rekao, da se ne sagnješ, moraš ovako sve raditi. Eno, luk smo sad neki dan posadili. Tamo. Maksimalno olakšava. Ja, pa da nema. Ostali smo ugodno iznenađeni kada nas je ovaj vrijedni vlasnik proveo svojim dvorištem, ali i pokazao nam kako to on za svoje potrebe proizvodi rakiju, šljivovicu i fino vino i to sasvim sam. Sam proizvodim rakiju, sam vino. Ozbiljno i vino spremno? I vino i rakiju. Kad se sve ove godine možda pripremali vino? Jesam. To je vino, domaće vino, pravo. To nećete naći vino takoga. To je griota da ne popi. Boba po boba brata. Nije smije biti trulo, ne smije biti suvo, ne smije... A tamo je kazan. Tamo je kazan, ima je krevet da legne što ovo ti ne počeš. Vesela mašina. Ja. Ilija, koliko dugo već proizvodite i rakiju i vino? Vino proizvodi ima 5 godina. Da, pravo, ja to proizvodim. Nema udrijeć niko da ga proizvodi. Ovo što ste nam pokazali. Ja, ja vino proizvodim, ja imam u Odžaku, imam tamo isto tamo po 200 litara nađem vina. Ja, ove sam godine... Uberete grožje, jel? 8 kazana ispeku loze. Loze, znači grozdovače. 50 stepeni, 8 kazan, a 400 litara vina. To ja imam i to rakiju. Ima toga posla, zato vam kažem, nikada nisam... Juče sam radio, čita dan kresu grožđe, okresu. Ne meraš ti četa. To je puno rakije. To je rakija? Ja, rakija. Sve. Rekao ste loza, jel? Ne, loza, ne. Samo ona tu ide, ta pletara. I kakva je razlika između te ove obične i ove lozovače? Kako nije pa razlika, jel, što je razlika. Ja mogu rakiju napraviti da nemaš nikakve razlike, viče mene. Ali kako? Recimo, ljudi što peku rakiju, peku šljivu. Oni vade šljivu, vade do 42.50, pa onda ono malo patoke. Ali u to, to 42 izlazi njemu, izlazi i patoka. Ja izvadim po 30, ono resto ostavi. A zadnji kazan ja ispečem vodu, destiliranu. I sa vodom dogonim na koliko stepeni oči, ona nema više nema da smrdi šljiva, smrdi jabuka ili smrdi grožđe. Previš kako ti paši, to da mi smrdi. Koja ti onako najjača onda? Najjača koja je? Najjača je loza, moraš ti vaditi kako hoćeš, da. Svega napraviti, od šećera da napraviti. Da, nije ima to. I to, šećeruša, da. E sad, ako vas interesuje moja radiona... A imate i radionu? Je, ako vas interesuje moj podrom, ovo su sve razne, likeri razne, pice. I litu pravite? Ja. I likere? Ne. Pa kako volam stignete? Svestrani Ilija pravi razne predmete, ali i olakšava i uljepšava svojoj supruzi rad u vrtu raznim izumima koje sam osmišljava. Alata nema ovako sređeno to sve hodi. Što ovdje onako najčešće pravite, jel najradije? Ha? Šta najradije pravite? No, svašta što vidim, što mi je interesantno, to napravim. To što ste rekli što zamislim, to i napravim. Ja. Aj, kad napravim nož. I nož? Nož, kad napravim to...
Nisam vam gore pokazao što sam ja pravio gore. Da, gledaj vam. Gledaj ovo. Još starina, Ilija. Nisu ovo starine, ali jednog dana će postati. A, a. Znači, čuvam i to. Nešto sad na brzinu ispred. Mi u Austriji kad smo bili ja i žena. I recimo sada Švabo kaže, Ilija, bi ti zauzeo sada ovaj stan, kaže da ispraznim sve. Hoćeš ti baciti u kantu, u smeće, hoćeš ti odnijeti sebi, mene ne interesuje. Daj mi ključ, daj mi ključ. Ja kupim što meni treba. Posle dovedem tebe, ti kupi, dovedem i na kraju ono bacim u smeće. Ovo je sve dobijeno, mi smo podijelili ljudima ovakije, pa da ne važim 50 komada, ne bude 50, sve poklonili, evo. I ovo je zanimljiv radio, tu mi je dao čuće da nemam daljinsku, treba daljinski ispravljeno, da ima namera da ga ovaj programira. Svašta. Ovo mi je bila garaža. Da. Ovo je garaža. Prvi put kad sam uzeo kola, uzeo sam fiću. Garaža bila do ovde. Kad sam uzeo ladu, garaža bila do ovde. Kad sam uzeo Mercedes, garaža do ovde. Produžavali ste je pomoć. Znači kako da. Sam oživljavao, nakon sam i radio. Ovo sam preko noći isto izumio, kajem žen, rekao napravit ću nešto za cvijeće, kažem šta, vidjet ćeš malo. Sve nešto izmišljaš, morako, nema veze, ja ću i ja napravim, uzem konja, sve nacrto, kako ko je uklopi. Je li se dopalo? Ja. I ovo sam ponovo sad, imali smo ovde, one panjove pa mećali šaksije. Ma ne valja preturi tamo. Dede, reko, napravim nešto neke jednostavno, ba, da ga ne unosim. I stalno zemlju moraš praviti, ovo je sada fiksirano i gledaj to. Tamo sam posadio neke nove jagode, neka vrsta nove jagode. Vidiš, tu su ta bura, tu bude vino, sad sam odnio jedno bure dole, tu da bude vino i rakija, recimo loza i šta ja znam to. Gledaj, ovo sam vidio na internetu pa sam ja napravio, a ovo sam ja izmislio. I sada kad pogledaš ova razlika i ovo, jel bolje ovo ovako flaša ovde da bude u betonu, vidi kako sam ja to izmio i sada tu ovde metiš flaša. Gdje da je bolje nego to tamo? Eto, ovo sam ja izmislio. Onako, s obzirom da na početku nekako ovo sada što radite, prikupljanje tih starih stvari, na početku ste osuđivali kada su to drugi radili. Otkud onda na jedan put ta promjena? E pa vjerovatno, znaš kako ti je, šta da vam kažem, ja govorim baš u ime svoje. Jer čovjek kad legne preko, legne i danas je već, recimo danas je kiša, sutra je, nije. E tako promjenu neku dobiješ preko noći, dobiješ odmah neko drugo mišljenje. Jer kad bi svi razmišljali, to su oni momenti recimo kad se čovjek svadi sa čovjekom i da ga udari. Ne, budi smiren, sačekaj malo, pa preko noći promijenit ćeš mišljenje pa ćeš kazati, a što moram onda ni on životinja. Hoću to da kažem u ime toga. I tako sam ja neko mišljenje dobio i zavolio se. Ja sam ovo zavolio da nemate pojma, nema para da mi čuje. Mene moli mjesna zajednica Drijemča, moli da se prinese gore kod crkve. Ne da ne bi dao, daleko od toga. Ali ako ste vi meni poklonili nešto, pa i ovaj čovjek poklonio, pa onaj odmah će kao vidi Ilija se kiti sa tuđim stvarima, pa on je sad neki, a ovako ovo je lično moje. Na mome i u mome.
I hoću da kažem... Ali su svi dobro došli, koliko sam shvatila. A svi su dobro došli. Svi mi čak dragom. I da ostave stvari svoje na čuvanje i vi to nećete prodati, to će ostati. Ne, daleko od toga. Kogod hoće da... Mene zanima, podržavaju li oni vas u ovome što radite? Ili kažu ono, šta će ti bolan to? Pa ima i toga, ima i podržavaju, ali o tom potom, dobro je. Valjda će se sjeti da to vrijedi. Neću ja to niti u grob. Ja kažem. To ostaje sve. Ovo što mi imamo i što nam daje i kuće, i bilo to vaše ili moja i bilo ti, to je samo da uživaš i da ju držiš. A ja kažem ženi, ja sam bar takvi, kažem, slušaj, para imam. Šta ćeš ti pare držati one na kamari ili držati u banku? Da uzmemo nešto pa nek narod vidi, ne samo narod, vidiš i ti da znaš u čemu si živjela i u čemu živimo i dok oči vide da vidiš bar šta imaš i kako si, kad već može se, ako ne može to je druga stvar, pa ti držene para ili na kamari neko će ubiti, neko će, ne znaš sve što može.